Izvolite. A to je ista, isti prostor? Da, samo su sada naravno tu. Generalno, šta je tu? E, tu su sad mesni narodni odbori, to su sad opštine. Dimitrovgrad, Bela Palanka, Babušnica. Ovo je dokumentacija, znači, to je sve dokumentacija koja stiže iz tih opština. Iz suda, iz Pirotskog, Višeg suda, to je sud. Tu je znači i grad Pirot, da, sve da, što da, stiže da, iz grada. I iz ovih opština, iz okruga, to je u donjem depolu. Dobro. A ovo su neke kartice, šta je to? Sad ćemo da vidimo, to su... Pa službenici njihovi, Petro Cvetanka, Dimitrov građevinske dozvole. Da, da. Dokumentacija za izdavanje građevinskih dozvola. To je Bela Palanka. Da. Bela Palanka. Ovde neki projekti. Ima dosta projekata, dosta imamo dole projekata iz 1. maja, projekata prodavnica onih njihovih širom bivše Jugoslavije. Da, da, da. I baš pre neki dan smo imali za robnu kuću u Aranđelovcu, što je nekada bila ova prvomiska, sad je privatizovana i čovjek koji evo je kupio... Evo i ovo je važno i za katastar. Da, i za... da, da. Čovjek koji je kupio lokal, tražio je da mu ceo projekat iskopiramo, pošaljamo, da može da radi neke nadogradnje i tako dalje. Da, ovo su sela. Boga mi. Pravo bogatstvo. Jeste. To je ono što sam pomenula malo čas, da kad su ovako dokumenti u kutijama, na policama, dobiju neki novi život. Koji se to stvara, videli ste onog mladića tamo, da. Istražuje, gleda, čita. A sve to posle ovako pakujete? Da, da, u kutijama. Da, da. To su te kutije arhivske. To su neka pravila, je li tako? Da. Evo, ovdje isto mikrofilm DVD, sve nam je tu od ovoga što... digitalizujemo. Da vam zahvalim za divno gostoprimstvo, za jedan razgovor koji će ostati, a i za sve ovo što smo snimili u depovu. Ako smo pogodili cilj koji smo imali, a to je da pokažemo narodu, da otvorimo dušu istorijskog arhiva, mislim da smo uradili. Mnogo vam hvala. Ja se nadam, drago mi je da vam je prijalo ovo ovde i nadam se da će lepo odjeknuti u javnosti. Hvala i vam.